Dobar dan drugari, dobrodošli u novi videoklip na SecretTube-u. Mija, Luna, ja, danas smo se uputili ni manje ni više nego za Novi Sad. Malo se provozamo, malo da se prošetamo, nećemo nešto dugo da se zadržavamo u Novom Sadu, ali idemo malo da iskoristimo ovaj lepi nedeljni dan, ovo lepo vreme, da isprobamo taj čuveni Soko voz koji će da ide neverovatnom brzinom od 200 km na sat. Ne znam, Luna, da li je imala iskustva s tim? Ne, nikada. Nije imala iskustva. Ja sam imao iskustva sa sličnim vozom, ne znam baš da li je išao 200, ali je išao tu negde oko 200. U Švajcarskoj još. Davno kad je to bilo, ali eto, ajde idemo da probamo, malo se provozamo, malo vama da snimimo, znamo i da je vama to zanimljivo. Žužu, sad nam i u kolima praviš probleme samo. Da, već je krenula. Ja ne verujem šta se dešava, ljudi moji. Tako, idemo malo da uživamo. Sedi. Ja. A šta je, odmah kreće haos, jel? A neke igračke nismo poneli? Ništa. Što će radimo cijel put? Evo ti ključevi. Žužu. Evo ti ovo. Vidi, evo ti ovo. Hoćeš još nešto? Šta ima to? To može da se možda uzme, da gricka, a? Šta misliš ti o tome? Ima i bananice čokoladne, ja, ima kafa. Ali to možemo da kupimo. Ima čips. Ima Kinder Bueno, ima plazma, mini plazmice, smoki ima i štapići, grisine. Ja znaš, ti sviđaju se hladno. Hvata bananice, da? Hvata bananice. Živjeli? Cheers. Vidi se vidio fac. Šta je bilo, nisam? Prljavo to, prljavo. Mija. Krenuli smo brm. Super, ovdje se vidite ovo gledalo. Što bilo ljubav? Neće ona moći da sedi. Šta je bilo? Jedi, ajde. A mam? Šta je to, Rubar? Šta ima tamo? Poštovani putnici, Srbija Voz želi vam prijatno putovanje. Dear passengers, Srbija Voz wishes you a pleasant journey. Ajde. Ajde da pustimo nešto. Vidi kako je lepo. Gledaj, malo uživaj. U gradu Beogradu, ajde. Geni ne daju. Geni. Next station. Novi Beograd. Novi Beograd. Je. Žužu, gledaj malo tamo, uživaj malo, znaš. Baš je lepo, prijatno. Super je. Super. A Mija kako reaguje na voz? Sviđaju se, evo vidiš.
probleme u vozu nam pravi, probleme nam pravi doći. U restoranu, gdje god se okrenemo s njom, pravi nam probleme. Eto, vidiš, sve krši, lomi. Jeste, super, odlično. Jedi papir, dobro. Malo da prezalogajimo u Novom Sadu, zašto smo došli? Ha? Dobro. Žužu? Dođi, Pile. Dođi kod nas. A mam, da se probaš ovo, vidi. Kod džemov, dođi. Mija! Evo te, kropnica, žugo je lepa. Ja tebi uzela, dođi. Dođi. Žugo je lepa. Dođi. Ajde, probaj. Zagrizi to, zagrizi. A mam? A mam? Probaj. Ne, Mija. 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 I tako. Evo, Žužu. Da ti kažem, ako imaš dobru ribu pored sebe, mislim, moraš da toga budeš svestan. A i što imam dobro, nego što imam odlično, znaš. To je meni. Ljudi me gledaju, stvarno, došla sam ovde, kapiraš i šta da ti kažem. Muvaju i ovdje po Novom Sadu. Strašno. Gotovo. Idemo nazad. Žužu. Sve si ga razbucala. Jo, Bože, divlje, divlje, pa vidi ovo. Gledaj. Pa šta sad da ti dam ovo, da se igraš kao, ha? Evo kako se gleda crtanje. Mora nas to da se pokne. Imamo sreću u povratu. Dobro je. To priča nešto? Šta si rekla to, Žužu? Hoće na stolu. Skroz, hoće na sto i to je to. Jel ti tako cool, jeli, a? Tako ti se sviđa da blejiš, tako na stolu, to tako treba, jel? Ne mogu da te ne držim, da padneš. Pa pašćeš, buk padne mi. Evo, nameš. Oni ne gledaju. Još 6 minuta. Izdržat ćemo, možemo mi toliko. Od sad idemo samo u vozu. Svuda. Samo brzo ne stižemo s njom. Žužo, da gledaš crtane malo, šta misliš? Vidi kako lep crtani, vidi. We are approaching Terminal Station. We kindly ask passengers to prepare to exit. Serbia Voz wishes you a pleasant stay. Žužu, Mija, šta tražiš tamo? Nešto je videla. Pao je taj njen. Pa dala sam je, ona ga opet baci. Šta je bilo? Dobro je, Žužu, treba da snimimo odjavu. Eto, bili smo do Novog Sada. Manje više smo uživali, opet nam se Žužu popela na glavu. Tako je to kod nas. Šta da radimo?
nije baš bilo 100% uživanje, moglo je to i bolje. Inače, voz je savršen stvarno i dosta brzo se stigne, svaka čast. Pola sata od Novog Sada, nikad u životu nisam stigao za pola sata od Novog Sada. Baš mi je ono čudno, kao ovako bam i eto smo u Novom Sadu. Lagano bi mogli ljudi da rade u Beogradu, a da žive u Novom Sadu, na primjer. Lagano, bez problema. Za pola sata do posla, kapiraš? Da. Ništa strašno. Mi smo Super je, stvarno odlično. plus minus, tamo smo svratili tu na neku laganu klopicu do Novog Sada, vidjeli ste sve šta kako. I eto, ako neko od vas nije se vozio brzim vozom, preporučujemo. Ako ima nemirno dete kao što mi imamo, ne preporučujemo. Ostavite ga kod kuće. Ili babi, dedi, ili tetki, strini. Žužu, što nisi bile dobro? Objasni nam. Ništa. Baš je briga. Smiri se, dobro, neće da... Inače, trenutno su karte, eto, koga interesuje, možemo kažemo, karte u jednom smeru su 400 dinara, povratna karta 800, tako da, eto, ništa, čisto da znate te neke informacije. Vozili smo se maksimalnom brzinom od 200 km/h, ali uopšte nije ono taj osjećaj kao u autu ono, boga mi, malo zeznuto kad ideš 200, ali ovdje 200 ne osjeća se da je tako brzo. To je to, drugari, hvala vam što ste odgledali ovaj klip, evo Luna ima nešto za kraj da kaže. Ništa, hvala vam puno, čekajte još mnogo dobrih klipova i to je to. Da, očekujte savršen sadržaj na Sikteru i pretplatite se ako već niste, subscribe, ćao!